Она я душу да радим. A ono kišica od neka udarila i neće biti u ranje. Kišica, pa evo ja trčala po veš, treba sada peglam. Sve se pogužvalo. Da, ti našla posla. Pa šta ću? Moram tako. Još ona jutros moja kaže, svaka žena treba da ima jednog muškarca. Ja se obradovao. Ja, pa jedno, ja kog će imati? Ali ona kaže, ali ne istog. Ne istog. I šta da kažem? Pa ne znam ni ja šta da kažem sada tu, me ti zateče malo. Ja nemam nikakvog, šta ću? Ni jednog. Nemam ni jednog, jer sve što se nudilo, sve bi nešto iskoristi iz... Da prepišeš kuću, da... Ma, hoću da ne kažem šta, da im prepišem neku toljagu preko leđa. Šta ću je, šta će mi, ja sam stara, ali šta sad tvoja traži, ona je skoro moje godište. Malo mlađa. Ne znam šta hoće. Valjda drugi pubertet. Šta kaže, sva, jednog muškarca, ne istog. Ali ne istog. Ti se obuci u drugu robu, pa nemoj biti isti, kaže, o, ja sam. Da se prema undurim. Ja, svejedno niko više nije isti. Da metem. To je isti, provuče se na šminka, se na ovu, stavljaju periku. Periku metem. Brkove su osuči ovako i ne biti isti. Nacrtam. Ja je pusti me kraju, nema danas ništa od posla. Stvarno, gastamo traktor, kiša je. A sutra dođi. Dobro. Idem malo kod Gizele, onda moram pojesti jednu čačansku ranu. Idi pa budi ti taj jedan muškara, cijel dan danas. Da, da budem čačansku ranu. Prvi. Pa zadi! Še nije mora taj ti onda...